Tebe. Nemam koga da... Nemam, beži, budalo, jedna si da luda. Koga da poljubiš. Ej, ja bi opšte li ti je. Miljana. Seksualno. Neka, ne može da ti malo. Pa nemoj to pričati, Boga. Umrla. Neka. Živim kao šef. Šta ti je danas, majke? I potrpili su ti, tamo. Nisu, šta? Hoćeš da kažeš da pijem? Ne, već 4 dana. Prestano si. Tebe mi. Dobro. Da mi umreš ti. Dobro. Istegni se. Dobro, znam, ali... Ajde, ti mene malo istegni. Dobro, ne mogu da ti istežem sad, Miljana, bolestna sam. Ovako mogu da ti istežem. Nemam snage. Samo ovako, kao ja tebe. Vidi, ne, ajoj, Miljana. Ne, ovako me muci ka tebi. Ajoj.